maju mjesecu sam to vidio. I skupili smo jedan novčani prilog, dovezli smo ovdje i kad smo vidjeli o čemu se radi, dogovorili smo se sa domaćinima da pokušamo pomoć, da pokušamo nešto učiniti. Makar je to izgledalo kao evo još jedan koji obećava, jel, to je praksa kod nas ili tradicija. Međutim, nama je očito uspjelo, nešto sestava se skupilo tamo da je bilo otprilike za materijal da se pokrije kuća, jer bilo je doploče urađeno. I kad smo pokrili, onda je trebalo dalje. Ja sam to preuzeo na sebe u cjelini. Evo, ljude smo uselili, pogledat ćete vi unutra kako to izgleda. Sad radimo verandu, pa ćemo dozgo ploču i trebamo raditi stepence za potkrovlje. Tako to, evo, danas smo tu da uradimo. Imamo materijala što nam još ostalo, to smo planirali, da i to ugradimo, da ne propada sve skupa, tako da... Ovo je još jedan dokaz da ljudi u Bosni i Hercegovini imaju onako široko srce, dušu i kad je teško znaju pomoći i umiju i hoće. Pa imamo, svi mi znamo, većina znamo što znači ne imati. Ne znam, malo ko od nas je, ja nisam hadžijski sin. Ja imam dovoljno za sebe i imam dobru volju i tako sam odgojen da naučio sam pomagati. Ja sam još uvijek spreman svoje tanjir hrane ponuditi gladnom preko puta mene, a ja ću drugi dan, jer to nije problem. Može se to samo, ne znam, ja sam razmišljao o tome da se znam za udruženje, recimo pomozi.ba, evo da je ne reklamišem, ali treba spomenuti, oni su veoma dobri u Sarajevu i to. Možda i ovdje nekako udruženje, u stvari tamo gdje sam ja u Kotorsku. Samo opet ta udruženja, sve to ponekad povezano malo sa troškovima, ima dosta i sumnjičavosti u našem narodu, opravdano, ja ću reći opravdano, jer je dosta slučajeva kad ljudi skupljaju koje kakva sredstva namijenjena bi trebala biti za nešto ovako, a potroše se u druge svrhe, ima toga, nažalost. I to je to što nama koji smo iskreni šteti. Evo vas ovdje u vašem domu, ljudi i dalje, oni plemeniti, dobri, čestiti ljudi pomažu, rade i tako dalje, da vam što bude ugodnije. Jeste zadovoljni onim što trenutno imate? Ovo sam stvarno, ne da sam zadovoljna, već sam prezadovoljna ovim ljudima iz Kotorskog, svima koji su došli, radili i koji dan danas rade. Završavaju da još bude bolje. Hvala im svima. Kako je u novom domu, jeste imate sve ono što vam je potrebno i tako? U novom domu je prelijepo, imam sve što mi treba i stvarno ovo je prelijepo i prezadovoljna sam.